Evo Đurđeva dana i evo šume prave. Da ne bude posle kako se samo slikamo ispred neke slike. Evo Đurđeva dana, šuma je olistala i evo nas u šumi. Hristos voskrese, dragi moji. Hristos voskrese i slabo hajducima donese. Evo ovde je pravo mesto za hajduke. Nije u gradu. Ovde sve počinje i ovde se sve završava. Verujte mi. Znači, slušajte me dobro. Nagomilalo se hajdučije po gradu onoliko. Sve sam hajduk do hajduka. Pa vas globe, pa vam uzimaju i otimaju na sve strane. A ja sam hajduk, te gonim hajduke. Glasnija je moja hajdučija. U ovoj šumi ili nekoj drugoj da se nađemo, ali da to ne bude za 5 ili 10 godina. Ajmo ljudi da se organizujemo, ajmo da se dogovaramo, da pravimo nešto novo, da pravimo nešto potpuno drugačije, da se izdvojimo iz sveta i da pravimo naš svet. To je jedino rešenje danas. Neka bi nam pomogao Sveti Georgije, pobedonosac, i neka bi nam pomogao Sveti Dimitrije, solonski ratnik, i svi sveti srpski mučenici od cara Lazara pa nadalje, neka bi bili s nama u sve ove dane kada donesemo odluku i krenemo konačno da učinimo nešto za sebe. Vreme je, ljudi. Bog vam pomogao. Nema hajdučije ispred skupštine i nema hajdučije na pozorišnom trgu. Pustite te koji vas zovu tamo. Ja vas zovem, dođite ovamo. Ovde je hajdučija. A evo i jednog prastarog panja koji čeka hajduka da se na njemu odmori. Pa hajde da sednemo malo na taj panj, da vidimo možemo li šta da napravimo u ovoj šumi. Pogledajte svu ovu lepotu iza mene i iznad mene. Pogledajte čisto plavo nebo. Pogledajte sve to. To je sloboda. Budite hrabri i odlučni. Samo hrabri i odlučni pobeđuju. Sve drugo je prevara. Ne idite za pogrešnjima. Sledite one koji vas vode pravim putem. A pre svega i iznad svega, sledite Gospoda Hrista i sve ono što je On zapovedio. Hristos voskrese. Vaistinu voskrese.